Od svog osnivanja 2012. godine Srpsko-ruski humanitarni centar je, nažalost, imao u Srbiji mnogo humanitarnih operacija, u kojima je bio veoma uspešan, rekao je ministar unutrašnjih poslova Nebiša Stefanović na predstavljanju rezultata centra u 2014. godini, koji su prisustvovali ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin, kao i predstavnici diplomatskog kora, međunarodnih i regionalnih organizacija, izvršnih vlasti i lokalnih samouprava. Stefanović je podsjetio da su ruski spasioci tokom ovogodišnjih poplava spasili više od 2000 ljudi u Obrenovcu, među kojima je bilo 400 dece. Gašenje požara, sve ostale situacije, pa i ove nedavne situacije u istočnoj Srbiji, kada su generatori koji su upućeni odavde pomogli da bolnice ima struju, pokazuju koliki je značaj centra i koliko to pomaže u rešavanju svih ovih vanrednih situacija. Mislim da je zaista ovo nešto što možete da vidite ovde, nešto što pomaže ne samo Nišu, ne samo Srbiji, već i regionalno, pošto su ovi ljudi učestvovali i u rešavanju situacije u Bosni i Hercegovini i Sloveniji i mislim da su pokazali da značaj centra zaista prevazilazi granice naše zemlje. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin rekao je da je centar otvorenog karaktera i da svako koga to interesuje može da dođe i sazna sve o njemu. Centar potpuno otvoren. Центр є повністю відкритий. Поэтому кто интересуется, чем занимается, что делает, всегда может сюда приехать, спросить, узнать, так сказать, и всегда получить ответ. И узимаючи обзору в учинницу, он и человек, кое се интересує, чим се бави овей центр, шта се дешав де овде, он увек може слободно да дође овде, да пита, да погледа и да сазна све. Beogradskom vatrogasnom bataljonu predat je daljinski upravljač specijalnog vatrogasnog robota, koji štedi ljudske živote i radi na hemijski ugroženim kompleksima. Još jedan takav robot ostaje u Nišu, rečeno je prilikom obilaska i upoznavanja sa humanitarnom funkcijom centra. Načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije Predrag Marić rekao je da je saradnja sa ruskim kolegama na terenu bila izuzetna i ukazao na veliki značaj dva vatrogasna robota za delovanje u hemijski ugroženim kompleksima. Ovo što danas vidite, ovo je prosto za nas jedna velika stvar. Ova dva robota služe zapravo za gašenje požara u hemijskim kompleksima. Jedan će biti stacioniran u Beogradu i bit će zapravo za taj severni deo Republike zadužen. Ovaj drugi će pokrivati jug, bit će stacioniran u Nišu, znači ima daljinsko upravljanje. Kao što ste imali prilike, vidite, to štedi zaista ljudske živote. Za nas je ovo i tekako važno, obzirom da u Srbiji zaista imamo jedan veliki rizik od hemijskih akcidenata i za to se valja opremati. Koordinator centra Viktor Viktorović Sofijanov rekao je novinarima da centar ispunjava sve zadatke rukovodstva dve zemlje i da je spreman za humanitarno delovanje u svim vanrednim situacijama.